Da, tako. Dobroveče Milane tebi, dobroveče gledalcima. Čuj, što? Šta ti ja se sutra udajem, gledajte svi svadbu, bit ću najveselija mlada. Dobre, momci. Mogu samo da kažem minut nešto? Da, pa zato sam ti podigao prvu jer sam čuo da će večeras nešto da saopštiš. Da, hoću da saopštim. Ajde, izvolite, ajde se utišamo. E, što se tiče ovako, cijela situacija koja se... Milicu, ne možeš da podneseš, šta ćeš reći, potišao u pušionu. Ovako, što se izdešavalo između Bilala i mene, gledali ste svi. Eto, imali smo tu neprijatnu situaciju za momačko i devojačko veče. Znam da to sada nije tema, ali meni je vrlo bitno, s obzirom da se sutra udajem. Pokidali ste. Hvala, Milane. Hvala produkciji što nam je omogućila tako divno momačko i devojačko veče svim ljudima koji su došli da nas razvesele, pa čak i onima koji su, da kažem, pokušali neke stvari loše da urade. Uspjeli su, ali na kratko. Međutim, svako se vrati tamo gdje pripada. Ja sam rekla neke stvari to veče koje nisam trebala iz inata. Mislim da... A znaš šta je problem? Njegov problem. Što gledalci znaju šta ti pičeš i sa Slađom i sa Jelenom i šta ti njemu radiš u inat. Tako je. Tako je. Znači, to priča inat. To da tebi radi to inat. Tako je. To, kad pominje tu osobu. I sa matorom danas kad sam pričala čuo. Daj mu njemu, javite da je car umro. Možda se on raspoloži. Ja se slažeš sa mnom, Milana. A zar on stvarno misli da bi ti bila sa njim posle svega, da ti voliš tu osobu? Ne znam. Ma ne bi ni došla ovdje da ona voli neko. Zar ako dođe od njega ovdje... Ona bi napolju išla za njim i vijela ga. To ti pričam, da. Ja Slađu mnogo volim matoru, Jelenu, znači. Ja stvarno od njima pričam detaljno. A mene? I tebe, ti. Tebe sad kad imaš lepe tva kose. E, prelepo i lepše nego ona. Da, da, ja ne volim one veštačke kose. Ja imam, Milane. Ali pazio, hoću da kažem stvarno da sam i ja preterala to veče. Mislim da si i ono grešio mene, ali Miki je rekao jednu dobru rečenicu da svako treba da priča o svojim greškama. Moja greška je što sam rekao to iz inata. Žao mi je naravno što sam to izgovorila, ne mislim tako. Ja da želim da radim neke stvari. Ja ne bih ušao u... Zamisli kako je Marini koja je rekla da bi imala seks sa lepim Mićom na sred stola. Da. Ja ne bih ušla... Jesu se javili advokati za razvod? Nisu još polako. Ti Milane vodiš emisiju. Dok ti vodiš emisiju. Pa šta ja da masturbiram? Možda da gledaš. Kako ste, vi perverzni, vi ste bolosti od mene. E, Milan. Teško. Ej, nedostao si nam par dana. Jel da? Da. Malo sam putovao. Ja volim vam raspoložen, sa odmah ću te vidim. Stvarno, hoću da kažem. Izvoli. Znači, žao mi što sam to izgovorila. To je bilo iz inata i danas sam bila jako iskrena kod drveta. Svi ste mogli da čujete šta sam pričala. Onako, potpuno da, on mene jeste povredio sa tim postupkom koji je uradio. Mislim da to nisam zaslužila, ali to me neka kaže on kada ustane. Pakili smo kurvu, pred svadbu se smiri mladim. Ju, pa Jelena, što je vređaš ti sad? Pa platili smo da uđe Maja i živim u svadbu. Maja, ima pravo da je vređa, ona rekla da je uvijek da Maja... Ja sam Majka, imam pravo. Dok me vi ne razrešite dužnosti. Iskreno da ti kažem, znači... Šta Marija Kulić ona treba da radi? Samo sekund da kažem, da završim, pa neko volao bih, ako može on posle mene da kaže on šta ima. Rekla sam samo da uzet ću par minuta, samo da ne dušim. Znači, poenta priča o tome da jesam ja to rekla iz inata, ni do kakvog pomirenja. Ne bi došlo, niti ja imam bilo kakve namere u tom nekom smislu. Tako je, ja sam počela da imam emocije prema njemu. Krivo mi je što mi je to uradio jer mislim da to nisam zaslužila. Tako da ne smatram to igrom. A sutra naravno da će biti, niti će doći do bilo kakvog odnosa. Maja, znaš kakve najave idu za svadbu? Je li? Kao da će Eurovizija biti u Zagrebu. Pa idemo ka tome. I je li idu najave? Verite mi, ja ću naravno, ja sam zahvalna... Hoću njega da čujem pa da nešto kažem. Ajde i tebe da čujemo. Bilal, i ti si obećao večera, samo mikrofon izvadi. Sad imaš lepo stvari. Sad budi mnogo čupi da će se mnogo čupi. Hoću. Dobro večer. Dobro večer, Bilal, da čujemo i tebe. Ovo sve što priča na ovu temu, ne mogu prvo odmah ni da povjerujem, zato što to nije spomenula samo... Na djevojačkoj večeri spominje od kad smo zajedno. Moje mišljenje je da sad ovo priča samo radi svadbe. Ako nije tako, onda će se dokazati drugačije. Ne, pa nije Bilale. Svadba bi bila. Pa nije Bilale. Pa dobro, bit će svadba svakako. Ali sutra će neko doći, pokazat će se drugačije, ispašće... Sad pričaš jednu priču, malo pre si pričao. Pa nije ovo jedna priča, ovo misli. Meni je krivo isto to što sam uradio, što se desilo.
Ali tebi se, naj, on je stvarno plakao kao kiša. Plakala sam i ja. Ja mnogo yes. Ali ja nisam plakala, Milane. Ali ceo dan, Boži. Ceo dan, ovakav si bila otečena. Da. Ja sam uplašao ko će se iskriviti botoks, ali neću. Mene, što sam pitala da pričam sa tobom malo pre, ja nisam htjela da idem, pitala me malo pre. Ja sam bila plakala kao kiša. Šta Milan, da ti kažem sve što ti pričao? Ti si rekao da ćeš večeras da kažeš nešto, a i ona, će, ona je znači, već rekla ono što je obećala, u što se zaklela. Ti si rekao da ćeš se večeras zakleti da nećeš biti ni sa jednom drugom devojkom, osim sa Majom, do kraja reality, ali kako, Majo? Dok li si rekla? Ajde. Sačekajte, ljudi. Ona je to tražila od mene da se... Sačekajte, ljudi! Tražila je od mene da se zakunem da neću spavati s jednom djevojkom. Što je meni okej, okay, zato što sam zaljubljen u nju, ali ne mogu se ja tako nešto zaklet, jer ona sutra može prva pogriješit, prva nešto uradit. Znači, opet ćete se čerati. Pa, ne, nećemo, ja nećemo, ako bude sve u redu. Ali ona ti kaže da neće. Pa može mi reći koliko je puta do sad rekla. A što si onda sad rekao drugu priču? Čekaj, koliko je puta do sad rekla nešto naveće, izvini, neću nikad ovo, ono i sutra se desi. Sutra se desi, ne prođu dva dana, sutra. Tako da do nje su neke te stvari. Zato i pričam, ne znam je li radi svadbi. Ako nije samo, ako nije samo do svadbi, ako nije... Ajde, ne, ako ne, ali šta čekaj? Tako se rekao. Danas je rekao da će se večeras zakriti, sad promenio. Ne, što znači okej će se biti? Jesi sad rekao drugu priču to? Pa dobro, još vjerujem u to. Okej, okay. Ti rekao si drugu priču sad ovdje. Koju drugu priču? Da, drugu priču si rekao. Da, rekao si, sad smiješno ti. Nije mi smiješno. Sačekaj, ti si danas rekao. Sačekajte. Ti si danas rekao, ja sam slušao vas dvoje tri sata. Najviše volim kad Maja nekom kaže nema spavanja. Ali opet si ospavao. Znači da te voli. Rekao si da ćeš večeras da kažeš ako ona a kaže. A koga misliš, izvini, da više boli neke stvari, meni je... To si nju pitao 100 puta na nas. Da. Pa zato ona je meni prišla 20 puta, ja nisam jednom. Ja neću, znači, da... Tebe, da to znaš, tebe... gledaj, on hoće da kaže. Ono što se desilo, što je on uradio, da je to sadašnjost. A on se plaši budućnosti... Ej, šta će... pa sad kad bi gledali, pa... šta bi bilo kad bi bilo. Jer sam ja rekla i kod drveta i sa matorom, danas tu razgovor, vjerojatno si slušao tamo ispred... Tiše, ljudi! Ispred hotela i sve, ti ja takve stvari neću raditi. Jel' tako bilo, Milane? I ovdje. Ajde, ako ona to ne uradi, ti nećeš biti... Znači, da se uhvatiš za to što je ona rekla, a ako te ona ispoštuje, ti nećeš biti ni s jednom devojkom. Možeš tako da se zakuneš. Ako ona ne napravi grešku, neću ni ona. Eto. Ovo je lepo, pa šta sad? Jeste sad ponovo u vezi? Pa nismo još. Ali tu je. Radite na tome. Maja, nema ti bolje od njega. Ne. Ne. Ja mogu sad doći ovdje najlakše. Za Maju ne. Najlakše mi sad pričat priču. Pa, za njega ima šta? Ne, o, pa neki od ovih prljavuša. Ne, pričam mu za muška. Najlakše mi pričat priču kakva ona hoće da čuje, kako oni hoće da... Ja pričam kako je meni. Tako je. Ja sam tebe danas razumeo. Šta je, on je rekao da to što si rekao da ćeš se iz sa carem, da kao da si ga prevarila. Pa nije, Milane, mislim da... A dobro, mislim, on je taka... A dobro, ja sam ovakva. Vakva. Šta ti misliš, da ja nju ne bi skočila, da ne bi ne bio okoskopala? Znam da bi. Razumeš? Što ne znači da neće doći budeli... Ajde, baš da vidim. On je rekao nikad u životu. Ajde, baš da vidim. Ajde, baš da vidim. Evo, pitaj sve ovdje, ljude. Jer ne budu sretni što sam ja ovako dregola, kako znam da dregola. Hoće li biti s njim? Bila, i ona je sad došla i ti si napravio ozbiljna sranja i sve. Sada da se mjeri ko će, ko vam je da krenu nominacije, ljudi jedva će ga čuju šta piše sa Zoli Miljani. Sad bi pričao tođe, ajde bilo, da bude lijepo, pa čim prođe to, svi ćete me ovako. Ja ću da ti kažem ono što nisim imali posljedno. Pa evo reci odmah. Kad ih nominujemo? Pa normalno, da, mislim, glupo je sad da kvarimo svadbu. Znači, pa ne kvari niko. Napravili smo neki dogovor. Vas dvoje ste u stvari napravili. Svadba je sada tu. Vi ćete svadbu odraditi pa odraditi. Svadba ima da grmi. Mogu te zamoliti nešto? Kaži. Pošto sam se bratom zakljuo, Bakirom. Ili to u realiti ne vredi. A nije to u realiti. Može li Dženkec fino da... Čekajte, ljudi! Fino da popriča s njim i da Bakir kaže da nema ništa protiv tog, jer meni to znači. Hoću. Ja ti obećam. Ako on kaže to, meni će biti lakše. I ako ona ispuni ovo što je rekla i pokaže to... Ja ću ti reći samo da svi tvoji podržavaju vezu sa Majom. E,
Sigurno. 100%. I tvoji prijatelji... Milan je glas naroda. I tvoji prijatelji, neću da nabrajem imena, svi podržavaju vezu sa Majom. Jer tu si ti i ti. Kažu da sto ti. Hoćeš doći na svadbu? E, ne mogu. Pa nije me niko ni zvao da prosim. Evo ja te zvao. E, a gde da sednem? Ja s Miljanom idem. Pored kume. Ja zola Miljana i bebica. Miljane, jel podržavaju svi? Svi podržavaju tvoji. Eto, Dženka, svi ti s Bakirom. Evo, rekao ti je čovjek. Ako bude ovako, dobro, kad su oni podržavali? Od uvek. Dobro, ali ovo se desilo, ima dva dana. Ovo se dešava vama stalno. Ovdje si ti krivac, a ne ona. A dobro, sad te možete biti u glavu. Ti si napravio grešku. Ona je najavila grešku. Ja sam grešku napravio. Ali, razumite, meni je da to nije samo do sad, do dva dana. Tad je meni prekiplo. Ona to spominje otkad. Da. Pa, neće više. Maja, nemoj da pominješ ošto više. Ja znam, ti si i Nadžija. Ona to tebi kaže u afektu i ovdje plače. Znam, ali nije meni u redu, nije opravdanje, radila sam to iz inata. Pa i on je uradio, on je spavao sa drugom devojkom prema kojoj nema... I to par minuta, 6-7 minuta. Bo dobro. Znači, 5 puta više nek smajao. E, ali to je zato što nema gram emocije. On je to uradio... I ko je Dita, Ardinović. Da, ni gram emocije više nemam. Da. Razumiješ? Znači, to ti je to. Onako ofrlje to u... On je sve uradio inatu. Prema meni ima. On je meni danas rekao da to radi iz inata, zato što je bio pijan. To on mene nije ponizio time. Mene ne ponizio sebe, a ova devojka je ponizila sebe. A dobro, nije ni ona kriva koliko sam kriv. Ajde, ko da je Maja prva koja je došla u reality pa se kresula na jedno veče. Jao, dobro, ovdje je tebi ona oštetila. A ne možemo sad praviti od nje. Ne zanima me. Ona je za tebe monstrum, ali... Za me, naravno da jeste. A svi znate kako gleda kad se meni zamere. Svi to radimo napolju, ajde bre. Ajde, platili smo u pijamu i svakućama i hrani. Zolane. Jesi na kurva. Mijane, ko što da... Evo, to smo završili. Znači, vas dvoje idete ka pomirenju. Da bi svadba bila lepa i da posle svadbe idete kao brak. Ali govorimo, jel podržavaju ili podržavaju i dalje? Podržavaju te. Mi je to za baka jer je to... Za baka. Podržavaju te se. Sad sam se zaklju, razumiješ. Drugi put već, već si jedno pre toga. Ali to sam ovdje replika. Ako bude ovako kako ona rekla, bit će okej. I bitno mi je to šta on kaže, da ne bude... Tišina, ljudi! Kako ću mi to da znam? A znaćemo nekako šta ja znam. Okej, samo se ti... Sve poslaće pohvali. Tako je. Slušaj, Milane, kad pohvali stigu vidjeti. On je rekao, kurio se u familiju, mora svi da se javi. Samo malo, znači sad možemo Takiju da se obratimo... Taki, vrati burme! Da vrati burme. Ne možda vrati burme! Skupocene burme, samo da kažem. Tako se otvori ozbiljno. Također, šta? Može, da. Ali ja više volim belo. Belo, ovaj... Ja bih volim belo. Belo, šuta. Belo. Ja imam sat od roze, zlate i dijamanata. AP49 mačka, tako je. Samo se ne hvalim. Milane, tako da, ovo, to je to, jel tako? Evo, kako ćemo da znamo? Po to postaće nam nešto. Pokloni za svadbu. Sutra ima da grmi svadba. Odelo ti top stoji. Kombinacija seto, plavo, crno. Venčanica, ludilo, nećemo da otkrivamo. Ne, si vidio moju ideju. Sve sam vidio, da. Samo malo da se proširi. Toliko... Koji? Ne mogu da mu otkrivim, bit će glavno spektakl. Ja mogu da nominam, Milane. Odiš i ti požela da se udaš. Kaži. E, ovo je moja lepotica, što bi rekla Tamarija, gde? Ajde, čujemo Majinu nominaciju.